Dobar dan. U emisiji koje predstavljamo naše talentovane, mlade i vredne sugrađane, danas je sa nama Kristina Blažić, pijanistkinja. Ovaj kratak naslov i najava je zbog toga što računam da su naši stalni gledalci pratili naše emisije i tebe već videli jednom. Tada si tek bila pred upisom Muzičke akademije. Vidjeli smo te kao devojčicu. I sada si diplomirala, ali tako, na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Čestitam. Imali smo prilike da te čujemo ovde u Staroj Pazovi, ali da se podsjetimo, uvijek ima mnogo onih koji gledaju prvi put, pa i za njih, a i onako lepo je čuti kako je izgledao tvoj muzički put. Sa koliko si počela sviraš, zašto baš klaviri, tako ta pitanja. Da, pa moj tata se bavio muzikom, pretpostavljam da ga Pazovčani znaju, Zoran Blažić. On je počeo da svira, isto kao dečak, počeo je da svira harmoniku kod Ljubiše Pavkovića. Kasnije je prešao i na klavijature i počeo da radi i sa estradnim zvezdama i sa našom muzičkom scenom. I onda sam nekako od malena bila okružena muzikom i muzičarima. S tim što moji roditelji nikada nisu mene usmeravali baš konkretno na klavir i konkretno u muzičku školu, nego sam ja to sama prosto izrazila želju kada je Ljubinko Lazić otvorio muzičku školu u Vojki. Neki moji drugari su već počeli da sviraju tamo i jednom sam otišla na njihov koncert i meni se to strašno dopalo, ta atmosfera, nekako je bilo baš onako kako sam ja zamišljala da muzička škola izgleda. Bilo je jako toplo, veselo. Videla sam se tamo mnogo druži, da su svi prosto radosni zato što sviraju. I ja sam poželjela da sviram klavir. Kako klavir, zašto klavir, ne znam, ali jednostavno, eto, tako mi se prosto javila ta želja. I to je bilo sa mojih 10 godina. Počela sam da učim kod profesorke Bojane Sovilj, koju pozdravljam, naravno. Mi smo i dalje u kontaktu, sarađujemo čak pošto sam počela da radim kod nje u Novoj Pazovi u školici sa decom, tako da sam nekako nasledila taj njen put. Da, gledala smo svoju onu zajedno ovde i bio je odličan doživlje za publiku. Kako je bilo za tebe? Fantastično. Jeste to prvi put nastupale baš zajedno? Jesmo. Zapravo da, prvi put smo nastupale zajedno, iako je ona uvek pratila naravno moje nastupe kad sam ja bila mala i išla smo stalno zajedno i na takmičenja i na takmičenja u Rim koje stalno spominjamo. Da, to je bilo odlično. Da, tako da imamo mnogo zajedničkih uspomena i bilo je jako lepo zapravo prvi put nastupiti zajedno kao sad već koleginice jer sam ja završila sada 4. godinu akademije. I nekako se uklopilo da smo imale program koji može da se spoji za jedan koncert, da bude kompaktno. Tako da prelepo je bilo nastupiti ovde pred ljudima koji su nekako pratili moje sazrevanje od kad sam bila mala, od kad sam tek počela da sviram. Bilo je jako lepo vidjeti sve te ljude ponovo u publici, nekako kao da sam se vratila u neko vreme kad sam se i najbezbrižnije bavila time i kad mi je to sve bilo još novo i najzabavniji taj period. Dobro, sa oduševljenjem pričaš o klaviru i muzici uopšte, a koliko ti je trebalo da provedeš za klavirom, mislim, u tim prvim danima i godinama u Nižoj, pa posle, koliko vežbaš sada? Pa ja sam i kao mala, kad sam te krenula, jako volela da vežbam. Mislim da je tu i Bojana jako uticala, jer upućivala me i kako da vežbam. Nije to bilo ja sednem za klavir pa vežbam nešto po svom, nego je to nekako uvek bilo organizovano. Ona mi je uvek pisala u svesku sve kako bi trebalo, šta bi trebalo i uvek je bila to provera na času. Tako da sam imala i neku odgovornost već kao mala i prema njoj, jer ona je meni bila tada uzor. I nekako sam imala odgovornost i prema njoj i prema roditeljima i već mi se to nekako izgradilo. Dok sam bila mala i tad sam vežbala sat vremena, dva sata, zavisi kako, kad mi je bilo potrebno. Već u srednjoj školi je to poraslo na 3-4 sata, na akademiji nekad tako, nekada i više sati, ali iz više puta na dan, recimo 3 sata ujutru, 3 sata posle podne, kako sam kad mogla da se uklopim. Ali eto, zaista je potreban prilično veliki rad. Da. Kako izgleda sada kada pripremaš koncert? Primjera, pripremala si. Da li to prvo ide onako tehnička priprema, ovladaš partiturom, pa onda posle razrađuješ sve ono što treba da čini kompoziciju? Taj neki put rada na jednoj kompoziciji se meni tek složio
u neko zadnje vreme, što je, pretpostavljam, i normalno. Zato se i školujemo da bi nam se sve te stvari složile. Ali sam ja nekako shvatila da je najbitniji taj prvi moment kada mi odlučimo šta nam se svira. I meni se konkretno, evo pričamo konkretno o ovom koncertu, pošto je to bio i moj diplomski program, konkretno sam se odlučila za Debussya i za njegovu Bergamsku svitu. To je vrlo poznata svita, pretpostavljam da i mnogi znaju. Prvo zato što nikad nisam svirala Debussya do sada i nekako mi se učinilo da će mi ta muzika lepo leći spram mog senzibiliteta i nešto se meni tu prosto jako dopalo. I kad vi krenete u rad sa već tom energijom da vam se nešto jako sviđa, to je već onako dobar put. Da ne krenete u nešto kao sad, na primjer, da spremate neki ispit na fakultetu koji vam je užasno dosadan. Nekako mislim dobro, da to... Dobro, ali tvoj izbor profesora i tvoji poštuju. Da. Mislim, ako si ti izabrala... To jeste, da. I uvek ide to uz neke konsultacije, ali uglavnom poštuju. I zatim, naravno, mora da se prosto shvati ta neka suština tog dela, šta mi želimo da predstavimo publici, šta to za nas znači. I mislim da je to neki prvi korak. E onda kreće raščitavanje, preslušavanje po 100 puta različitih izvođenja, osmišljavanje svega toga, naravno časovi sa profesorima, konsultacije, zatim prosviravanje na što više koncerata ili pred svojim kolegama na akademiji, jer uvek možete da čujete neku konstruktivnu kritiku. I onda, naravno, dođe koncert i to je neka vrsta premijere kao u pozorištu. Pa da, dobro. Vi interpretirate. Yes. Mislim, isto delo, ali razlikuje se. Što dobiješ time što preslušavaš kako su to svirale kolege? Pa zapravo dobiju se različite ideje, jer svako, iako postoje stvari koje je kompozitor napisao kako bi trebalo da se izvedu, to negde svi ispoštuju, to je neki okvir, ali sve zavisi od osobe do osobe, jer nekako svaka osoba će prosto nesvesno da da neki svoj izraz. Zavisi od toga kakva je osoba, kakav je senzibilitet te osobe. Naprimjer, ja i neka moja koleginica koja je potpuno drugog temperamenta ćemo drugačije odsvirati. Iako obe sviramo tiho, mesto koje treba da bude tiho, sviramo glasno mesto koje treba da bude glasno, najbanalnije rečeno. Jasno, da. Ali prosto osjetit će se neka razlika u temperamentu i u ideji. Dobro. Objasnim si kako biraš kompozicije i kako to izgleda, ali pretpostavljam da imaš neku kreativnu tremu, barem ponekad. Jeste, pa pogotovo kada delo izvodite prvi put negde javno, to je uvek postoji određena doza treme, jer je to je normalno, jer sve što je novo je ljudima inače u životu nekako izaziva neku dozu nemira. Ali posle svakog izvođenja delo jako sazri i vi se nekako osjećate udobnije, kao da ste se smestili. U tome znate kako sve funkcioniše, o čemu ćete da mislite i nekako se onda stabilizujete prosto i osjećate se domaće sa tim delom i na sceni. Eto, to je to. Mnogo toga zapamtiš na pamet, mislim, ti kad sviraš. Imaš nekad note pred sobom, ali nemaš onda kada polažeš i kada je koncert u pitanju. Da. Kako to zapamtiš, mislim? Pa zapravo, to je... Tu nema improvizacije. Da, to je i dugogodišnji rad, jer mi krenemo od najjednostavnijih dela i kompozicija gde imate 3 note u prvom razredu, pa onda sve, kad već svirate 12, 13 godina, 15, to već krene da vam ide automatski. Ali postoje sistemi prosto po kojima se uči. Pevate note u sebi. Mi imamo i razne predmete koji nam pomažu u tome. Imamo muzičke oblike koji nam pomažu da izdelimo jedno delo na prosto na manje delove, kao sastav u srpskom jeziku koji ima uvod, razradu i zaključak, tako i jednu kompoziciju možemo da podelimo na različite delove. To dosta pomaže u pamćenju, da vam nije sve jedna celina, nego prosto imate već neke okvire, harmoniju, teoriju muzike, sve to kroz školovanje vam mnogo pomaže i u tom pamćenju na pamet, a i kažem, eto, dugogodišnji trening. Da. Ko ti se dopada osim Debussya? Pa moram da kažem da su to ruski kompozitori. Mislim da je to ta slovenska duša koja nas spaja.
ne znam prave reči da objasnim šta je to slovenska duša, ali mislim da svi to prepoznajemo i u književnosti i u muzici i svugde. Tako da, eto, izdvojila bih Čajkovskog i Rahmanjinova. Njih sam prosto najviše svirala, iako naravno postoje još mnogo ruskih kompozitora, ali eto, Čajkovskog i Rahmanjinova sam najviše kroz školovanje svirala i nekako u njihovoj muzici najviše uživam. Da li imaš neki ritual pre koncerta? Pa nemam neki specijalan ritual, osim toga da prosto dođem... Pre nastupa, da, uopšte, osim toga da dođem prosto uvek sat vremena ranije, znači to nikad nije 15 minuta pred koncerta, nego sat vremena da prosto mogu da se naviknem na salu, na klavir, da se presvučem, da malo probam, da prosviram, da se prosto nekako smirim i da onda nekako prosto spremna uđem u koncert i u tu atmosferu, da smislim šta hoću, kako hoću i tako dalje. Kako na tebe utiče publika? Recimo, da li više voliš da sviraš pred poznatom publikom, nepoznatom, pred mnogo ljudi, pred malo ljudi? Ako bude manje nego što si očekivala, da li to utiče na tebe? Pa nekako je osjećaj po meni uvek isti. Koliko god da je ljudi, da li je troje ljudi, da li je samo moj profesor, da li je 100 ljudi, 20 ljudi, nekako je osjećaj uvek isti jer uvek imamo istu odgovornost prema sebi, prema tom delu, prema vremenu koje smo uložili u pripremanje. Ali je najlepše svakako svirati pred domaćom publikom i pred ljudima koje već znamo i koji su nam dragi, kao što je to bio slučaj sada na koncertu. Tako da, eto, uvek nekako je najlepše pred svojima. I uvek se trudim da pozovem neke meni bitne ljude da budu u publici, jer je najlepše osjećaj kada se vi poklonite i samo potražite u publici nekog vašeg i onda automatski vam to da neku lepu energiju. Pa da, potrebna je ta podrška nekako iz publike. Kako je proteklo ovo leto? Mi smo vas videli ovde Bojanu i tebe u junu i onda posle... Je li bilo nekih nastupa još preko leta? Pa bio je jedan jako lep festival. To je festival Kustendorf Klasik. Pretpostavljam da... Na Mokroj gori? Jeste, u Drvengradu. Postoji Kustendorf koji je za filmove i za pozorište, a ovo je konkretno kao festival za mlade. To je ujedno i takmičenje, ali se uveče održavaju i razni koncerti, predstave. Prelepa je organizacija. To je sve osmislio Emir Kusturica, reditelj. Tako da je jako lepo okruženje i što se tiče te prirode tamo i hrane. Je li on ima neku posebnu dvoranu i za koncerte? To što mu je filmska dvorana, a možda je probalo i napolju nešto? Bilo je, da. Bilo je i napolju, pošto postoji taj jedan veliki trg gde su tribine i tako da može i tu. Tu je bilo konkretno zatvaranje festivala, a otvaranje je bilo u njihovoj pozorišnoj sali gde se održavaju i koncerti i projekcije filmova. Mislim da je to internacionalni festival, kao što su i svi ostali, jel? Zapravo bilo je ljudi iz Rusije, iz Belorusije i sa svih akademija u Srbiji. Tako da to je to. Svi mladi. Jeste, svi su mladi. I prvi put si učestvovala na tom festivalu, da? Jesam. Zapravo sam išla kao korepetitor. Nisam nastupala solo, nego me drugarica violiniskinja Milica Petrović pozvala da je pratim jedno delo koje je ona izabrala. Tako da ove godine sam išla u svojstvu korepetitora, a sljedeće godine ću vrlo verovatno ići kao solista, a možda opet i kao korepetitor, jer je zaista... Prelepo druženje i jako lepo iskustvo. Dobro, sad si pomenula to i da si korepetitor i nastupaš samostalno i pomenula si na početku ovog razgovora da radiš već u muzičkoj školi. To u muzičkoj školi koliko već traje? Tu si nastavnik, jel? Moje druge godine akademije, što je stvarno velika sreća da sam već na drugoj godini studija dobila priliku da već radim i da se prosto upoznam sa tim pedagoškim radom. Ja tu uvek kažem da mi kroz pedagoški rad i kroz učenje drugih zapravo mnogo naučimo i sami. Ja sam primetila kod sebe dosta osvešćivanja
u raznim nekim stvarima, jer prosto kada se trudite da nekome nešto objasnite, vi zapravo kopate po sebi i nekako sami sebi objasnite neke stvari. A drugo, brat sa decom je stvarno prelep i uvek inspirativan i uvek možete da čujete neke njihove ideje koje su stvarno simpatične i nekako vam vraćaju to uživanje sa vaših početaka. Pa koliko dece je u tvojoj grupi? Koliko dece vodiš? Imaš? Desetoro. Dobro, desetoro. I nastavljaš da radiš u muzičkoj? Nastavit ću, da. Dobro. I kakvi su ti polaznici? Su zainteresovani? Zašto danas ima mnogo komentara da su deca zainteresovana samo za neke video igrice i tako nešto? Kako ti se čini, da li su zainteresovani za klavir? Većinski jesu. Ima često primjera po muzičkim školama da deca krenu, jer ih roditelji, neću da kažem, nateraju, ali utiču mnogo na to da oni zapravo krenu da sviraju, a da oni nisu izrazili želju za to. Ja jesam za to da roditelji upućuju decu na nešto što... Da, možda im se dopadne ako probaju. Da, mislim, ima i testa. Treba da probaju, ali često se desi da decu to prosto ne interesuje. Da njih interesuje fudbal, da ih interesuje crtanje, gluma, šta god. Samo da ih ne interesuje prosto sviranje, što je sasvim u redu. I mislim da ako se primeti da dete to stvarno ne zanima, da ne treba prosto da se gura, jer... Za vežbanje i za bavljanje klavirom je stvarno potrebna posvećenost i od malih nogu da se stiče disciplina u vežbanju, jer drugačije stvarno nema smisla. Tako da ja sam imala različite iskustva, ali hoću da kažem da većinski deca stvarno zavole to i hoće da slušaju. Tu mnogo zavisi od toga kako im vi to predstavite i kako im vi objasnite i kako da vežbaju i kako prosto, da se oni uvek lepo osjećaju na časovima, da im to ne bude neki stres. Što se tiče modernih tehnologija, da li te to zanima? Mislim, svuda su upletene, tako da ima i nekih softvera klavirskih i svašta tu nešto. Da li si imala iskustva s tim, da li te interesuje? Pa ja moram da kažem da sam u poslednje vreme, pošto moj otac se bavi i aranžiranjem i pravi pesme, tako da sam s njim pomalo krenula i u taj svet. Kada on napravi neki aranžman, pita me za mišljenje i onda ostanem u njegovom studiju po sat vremena i razmišljamo kako bi, šta bi. Tako da konkretno ne bavim se ja tim, ali već vidim da me to čak i zanima i da mi je jako interesantno da pravim s njim muziku. Tako da ko zna, možda u budućnosti se upustim i u te vode. Dobro, sada posle akademije, mi svi kažemo akademije, mada je to Fakultet muzičke umetnosti zvanično. Da. Posle fakulteta završenog u Beogradu, šta nameravaš dalje? Dalje nameravam da upišem master. Isto u Beogradu ili? Zapravo, plan mi je da upišem u Banja Luci kod profesora Arsena Čarkića, koji je fantastičan profesor i divan čovek. Već sam išla kod njega na neke časove i mnogo mi se dopala naša saradnja, tako da to je neki plan da upišem master tamo, a nakon toga da se opet vratim ovde, možda na specijalizaciju ili na doktorske i zbog zaposlenja. Tako da, eto, to je za sada neki plan. Dobro, plan je da ostane, znači, u školici u Novoj Pazovi. Kad se vratim iz Banja Luke, da, čeka me prosto mesto. A koliko je to vremena? To je samo dva semestra traje master, tako da nije neki dug vremenski period. Budući da smo pored klavira, koji je ovde u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, obezbedio Ljubinko Lazić, koji ga si pomenula u ovoj ekipi u školi, molila bih ti da nam nešto otsviraš, nešto po tvom izboru. Neka to bude prvi stav Bergamske svite Claude Debussy. Hvala ti na ovom razgovoru i mnogo uspeha u budući. Hvala.